Dobar dan svima, ja najpre želim onako javno da pozdravim mog starog prijatelja Željka Žegovića, kog znam još iz vremena dok je bio uspešan predsednik opštine Novi Beograd i posle toga predsednik stalne konferencije grada i opština, sad je državni sekretar u nadležnom ministarstvu. Imali smo jedan prijatan razgovor i cilj svih nas i cilj ministarstva i grada Pirota i drugih gradova je da imamo dobru elektronsku upravu i opšte jednu dobru upravu koja je servis građana. I mogu da pohvalim ovaj pristup jer je u centru pažnje današnjeg razgovora bio novi zakon o upravnom postupku, dakle obično se zakoni donesu i stave se negde po strani, a mi iz lokala se mučimo kako da ih sprovedemo ili nalazimo razne načine da budemo efikasni. Ovo je jedan vrlo dobar pristup i procene i samo procene kapaciteta lokalne samouprave, jedna bliska saradnja sa ministarstvom da taj proces unapredimo. I ja sam siguran da ćemo za nekih godinu, dve, tri doći do tog cilja da sve lokalne samouprave u Srbiji budu kvalitetan servis građana i da građani ne vide šta se radi unutra, nego da vide efekte i rezultate kojim se pružaju. Ja mislim da smo se mi pozicionirali negde da možemo da se približimo uspešnim opštinama. Iskoristit ćemo neke savete, instrukcije, znanja koje nam pruža ministarstvo. To je skopčano sa nekih više istovremenih postupaka. Morate da imate i dobru organizaciju postavljenu, morate da imate i dobre uslove za rad i što se tiče samih prostornih uslova ili što se tiče samih alata, softvera, tehničke podrške, ali naravno morate da imate i volju radnika, morate da napravite mehanizam obuke radnika, prilagođavanja novim nekim uslovima. Mislim da sve to mi u Pirotu imamo, neću da kažem, jer ćemo tek da vidimo te interna pitanja gde smo pozicionirani, ali uglavnom imamo nastojanje i sa moje strane i sa ljudi koji vode gradsku upravu da budemo pravi dobar servis građana kao što smo i do sada to radili.